Naša država i lekari se bore sa pandemijom koronavirusa. Jedini način da im pomognemo je da ostanemo izolovani kod kuće i da brinemo o sebi kroz fizičku aktivnost i pravilnu ishranu. Video koji sledi predstavlja grupu odabranih saveta i vežbi sa ciljem unapređenja opšteg psihofizičkog statusa, a putem razvoja određenih motoričkih i funkcionalnih sposobnosti koje su tema emisije. Svaku od prikazanih vežbi možete uraditi u 2 do 3 serije od po 6 do 12 ponavljanja, u zavisnosti od nivoa spremnosti i raspoloživog vremena. Ukoliko je grupa vežbi data kroz koreografsku celinu, pokušajte da je ponovite 3 do 5 puta zaredom, sa pauzom od 2 do 3 minuta između ponavljanja. Na videu nije prikazan ceo trening, već samo primjeri vežbi koje se u treningu mogu koristiti. Saveti i vežbe su odabrani tako da odgovaraju širokoj populaciji i tako da gotovo svako može da ih primeni uz ulaganje manjeg ili većeg napora. Proluftirajte prostoriju u kojoj vežbate, obucite sportsku opremu i pre svakog vežbanja se dobro razgibajte. Dišite duboko tokom izvođenja vežbi, nikada ne zadržavajte dah, pijte vodu u manjim gutljajima tokom, a pogotovo posle vežbanja. Molimo, pratite precizno uputstva za izvođenje vežbi oponašajući trenere, a nakon vežbanja se istegnite, istuširajte i promenite odeću. Ono što svi priželjkujemo i mi, nešto mlađi, a i ovi najmlađi, jeste da praktično imamo neku rasterećenost u zglobovima i neku lakoću u zglobovima. Danas ta neka biološka starost i ne opredeljuje baš da imamo svi lakoću, pogotovo o pojedini koji naporno rade i teško fizički rade. Nadamo se da se vi sad jednim većim delom odmarate, ali mehanizam kronološke starosti opredeljuje ipak neku težinu u zglobovima, pogotovo u kičmenom stubu. I iz tih razloga vrlo je važno da imate neke blagotvorne efekte u kontekstu vašeg rasterećenja vaših zglobova. To možete činiti i sami, i to u najminimalnijoj meri, najneinvazivnijoj, najlakšoj, najmirnijoj, a tamo tako da se malo više prokrvi kompletno regija oko vaših zglobova. A i drugo, da kad odete na neki pregled koji se tiče vaših zglobova, zaista niko nema neki veliki problem kada vam tumači rezultate, nego da imate dovoljno i uljane mase u zglobovima i da su vam kapsule zgloba uredne, a onda i vi kada izvodite neke pokrete da su oni sa dovoljno velikim amplitudama, da ni jednog trenutka nemate neku veliku barijeru. Jedno je skraćen korak, drugo je mogućnost podizanja ruke u zglobu ramena u nekoj čudnoj poziciji, pa da do toga ne bi dolazilo i baš da ne bi dolazilo do nekih propratnih problema, nekog mantanja, lošega hoda, bacanja u hodu u stranu ili nečeg čudnog u osjećaju svojih stopala, sve pre ili kasnije dolazi iz kičmenog stuba. Iz tih razloga pokazat ću vam nekoliko nekih banalnih, jednostavnih stavki kojima možete pomoći sebi da kičmeni stub u dovoljnoj meri rasteretite. Krećemo. Sedeća pozicija opet. Ostalo vam je u amanet da imate sedeću poziciju za početak, što i nije loše. I svi ostali mogu da je koriste, pogotovo sad u ovim kućnim uslovima. Jak potisak rukama u svoje natkolenice, taman toliko da čak opružite u zglobu lakta. I to tako što gurate noge na dole, a vrat i teme gurate na gore. I to vertikalno na gore, nikako prema nazad. Pokazat ćemo vam i u drugoj ravni da bi mogli da to osjetite. Znači, jak potisak do opružanja u zglobu lakta i potisak temenom napred. Znači, napred i na gore. To je smer potiskivanja. Nikako nazad, što je vrlo važno. Idemo dalje. Uvijek možete malo ponovno da predpripremite. Znači, glava se ne vuče nazad, ne vuče se ni na gore skroz, nego gore i blago napred stvaranjem fiziološkog položaja. Ako vam je naporno za vaše ruke, možete uraditi 1-2 ponavljanja i ići dalje u ovom smeru. Idemo dalje. No položaj, čučanj. I to onaj mali, osrednji, ja se nalazim u drugoj ravni u odnosu na kolegu, praktično neki 150-140 stepeni u zglobu kolena. Nema oslonca ovde, nema ni u sredini, nego skroz u korenu kuka i to tako što potiskujemo jako noge na dole, a potiskujemo temenom na gore i napred. I česta je greška da cela kompletno zadnjica i telo idu na gore. Ne, zadnjica ide na dole, a teme i glava idu na gore.
Osjetit ćete posle pravilnog izvođenja sitno krckanje u kičmenom stubu. To su zdrave krepitacije, ništa strašno. Samo u kontekstu da vam se taj deo što je moguće bolje rastereti. Idemo dalje. Naravno da nam je značajno. Jedno je kičmeni stub, a drugo je rameni pojas. Pa možete ga uvek povući na dole i vući tokom jednog dela amplitude. Evo upravo to kolega sada čini. Znači, sve vreme u kontinuitetu. Znači, povukao je rameni deo i napravio mu dovoljno hoda. Da se ne dogodi u jednom trenutku da taj hod bude jako mali, kratak i da rameni korset nema veliku pokretljivost. Idemo dalje. Često bolovi u šaci, u ručju, svašta nešto može doprineti. Pa ponekad pokretljivost može doprineti bolu i da dođe do sitnih izliva koji stalno prave neke senzacije bola. Ali za nas je jako važno da u polufleksionom položaju uvek možemo malo onako uz blago stegnutu šaku povući šaku u datom smeru. A ono što je važno, malo elementarno sitne kosti ručja rasteretiti u odnosu na žbicu i lakticu, odnosno kosti podlakta, a sve sa ciljem da stvorimo uslove malo veće lakoće. Da ćete ponovno uključiti malo rasterećenje i stezanje u svakom od smerova muskulature, to je priča za sebe, vaša sloboda i vaše vreme. Idemo dalje. Naravno da ćemo sve isto uraditi sa prstima. Ne morate ih jako vući, osrednje. Oni isto imaju fleksioni blagi položaj, nisu potpuno opruženi, nego blago fleksioni. Povlačimo ih u korenu, što je vrlo važno. Povlačimo ih u korenu jako lagano, kompletno punom rukom, nikako delom, nego punom rukom u datom smeru i to će biti dovoljno sa jednim do dva povlačenja po svakom od prstiju da bude jedno fino rasterećenje. Idemo dalje. I evo, naravno, jedno protezanje na gore. Ta protezanja, da znate, svi ovi mlađi u odnosu na vas rade u ovoj poziciji, a za vas smo iskoristili opciju da baš idu po automatizmu ruke što je moguće više na gore. One mogu da se u datnom smeru malo čak menjaju svoj smer i pravac. I vrlo je važno da samo zadržimo da šake budu iznad ramene ose, da nikako ne odu bitno napred, nego da ostanu ovde u datoj poziciji. Idemo samo još jedan. I kompletno celi se propinjemo na gore. Upravo tako. Idemo dalje. Sve to isto sada, ovo će vam malo više uzeti težine, ali šta je važno? Važno je da potiskujemo zadnjicu nazad, a dlanove prema napred. Znači još jedan, zadnjicu nazad, a dlanove prema napred, još se čak malo spuštamo na dole. Vrlo važan detalj i ovo će biti krajnje dovoljno da protezanje u kompletnom celom kičmenom stubu bude dodatno ispoštovano posle ovih trakcija. Došli smo i u parter. Vrlo nam je značajno da u ovoj datoj poziciji budete sve vreme. Da li će vam se unuci ili neko drugi nakačiti na leđa od pozadi, nije važno. Može malo čak i preći preko vas. I mislim naravno na ruke. I proći, malo vas izmasirati dok se nalazite u ovoj poziciji. Imate produbljeno disanje, ali ovo je krajnje dovoljno da sve funkcioniše kako treba. I ovim možemo da ustanemo. I ovim smo završili sa svim nekim elementarnim procedurama rasterećenja kičmenog stuba i par zglobova našeg tela i praktično daćemo jedan mali domaći zadatak. On ovog puta nije baš tako zgodan. Treba preći svojim kukom preko oslonca svog stopala. Napredniji će biti u situaciji da ovo izvedu zgodno. Možda će pojedinima stopalo, pomerimo se kolega samo malo ovde, možda će nekom baš stopalo biti u projekciji kuka. Ono što bi bilo jako ispravno da ne bude, nego da bude prekoračna pozicija i da se trudimo svim silama da što je moguće više dočekamo čelom ispred sebe, a onda da čelom prođemo sa strane. A to je da prođemo sa strane baš ovde, iza zloba kolena, pa u projekciji zloba kolena i onda sa suprotne strane. Što je moguće više. Isto jedna
elementarna varka hoće često da bude aktualna zato što su to krajnji položaj, da u jednom trenutku čovjek se zasiti kada prođe i dođe do nekog kraja, a zapravo još ima prostora i slobodno tražite od sebe da se što je moguće više spustite, vidjet ćete jako je velika amplituda iako na očigled ne deluje da je tako. Evo to će biti dovoljno da u ovih narednih 15 dana budemo u ovom domaćem zadatku. A onda šta radimo uvek posle ove vežbe i inače posle ovih procedura? Samo opustite se u ovoj zoni. Pogledajte, ovde se ni manje ni više glava ponaša kao jedan potpuno viseći deo. Često boravite u ovoj poziciji, naravno da vam se ni slučajno ne manta i tome slično, ali da budete u ovoj rasterećenoj poziciji glave, gde baš sama težina glave rasterećuje vratni deo kičmenog stuba, ne dodiruje tlo, nijednog trenutka ne poseduje veliku težinu da bi nešto uticala, osim da rastereti baš vratni deo koji u završnoj fazi svih ovih trakcija koje smo radili će nam u velikoj meri doprineti nekoj dodatnom osjećaju lakoće i lepšeg doživljaja svoga tela. Prikazane vežbe izvele su osobe bez zdravstvenih ili telesnih tegoba i koje poseduju veliko iskustvo u izvođenju treninga. Budite obazrivi pri izvođenju vežbi, radite ih sporo.